Da vidimo ko će da uđe bez... Kome je zvonce upaljeno? Evo ga, neko je ušao, svaka čast. Svaka čast, nekom je zvonce upaljeno. Alal vera. Ajde da namestimo kameru taman dok ne uđu. Ide. Evo dvoje, ba idi, veliki pozdrav. Ba idi, tebi je zvonce, brate moj, uključeno. Svaka čast, ljubim te. Šta ima, Mici? Zna se, veliki pozdrav, tako je, brate, zapamtio sam te sad. Zapamtio sam te sad, dobri moj. Šta ima, braćo, kakvi ste? Moj, idi, vidi što je ljudima upaljeno zvonce, svaka čast, svaka čast. Alal vera, braćo. Šta ima, pišite, ljudi, pre nego što pozovem ostale, pa ćemo da objasnimo šta ćemo da radimo malo. Malo otvaramo pekove neke. Nagrade i to. Zvonce uvek, svaka čast Efi, veliki pozdrav. Pozdrav Marko Sopta, veliki pozdrav brate moj. Svaka čast za zvonce. Svaka čast. Kumo, bleja kod kuće, a? Kako je brate, kod kuće? Šta ima? Šta ima kod kuće, brate? Tu stvari ti si u NSU, a? Joj, dok pošaljem svima, pa kao. Stavljajte te zvonca što manje da sad šaljem, bit će lakše. Evo ga veliki Obameyang, moj brat. Šta radiš, brate moj? Si dobar? Jeli, mili, kakav si mi? Evo, čekaš za VS, pa još malo, kad, za vikend, a? Da znam kad mi moj drug neće koristiti telefon. Kad neće koristiti telefon. Znači, okačimo jedan story, brate. Mislim da je to prava priča. Okačimo kao malo se vidimo nešto, ovo ono, 7 live, taman za story. Ja mislim da je to prava priča. Prvi put da smaram malo i na Instagramu. Evo, Skovo Čajić, gledam kako izvlačiš holdinga. Nemoj, ljubim te, brate. Koji čaj piješ? Od čega ljubite, brate? Ljudi, ja moram ovo da završim, malo ću da budem dosadan prvih par minuta, nisam stigao, imao sam, trebao sam da dam ovom dečku podlogu i neće koristiti do sutra, od sutra uveče, to, top, top, top. Lagao sam za čaj. Veliki pozdrav za Miloša Miloševića, mog drugara. Kakav je, brate, šta je sa ložom? Šta se desilo, brate moji? Ako može malo opširnije da nam javiš. Da nam napiše što jest. Čekaj bre, čekaj. Kome još sam zaboravio da pošaljem, postaće se ljute ljudi. Šta nam ovde treba? A ovde su Nemci. Mora odradim ovo pa će biti ogroman veliki pozdrav za još jednog Miloša Crvenkovića. Veliki pozdrav. Ne zna Deki Stanković, a? Ne zna? Svaka čast, majke mi. Svaka mu čast. Evo me, sjetio sam se na troši, ima pumpa, veliki pozdrav za pumpu, brate moj. Ovaj dečko je dobio ovaj podlogu, sad sam mu dao. Nadam se da će mu se svidjeti i njegovom bratu. I ostavio ga da trune na stanici, da se smrzava. Ne, nemoguće da se naljuti na mene. Pa brate, ima ljudi, ljute se, možda će i da čuju nekad ovo, eto. Izvinjavam im se ako su se naljutili, pravda za Kokezu, ma bide tu vidara, brate, vidjet ćeš, sve to izrežirano, veruj mi. Završim samo ovo i braćo, i Keln, ili Dortmund, ojo, pa klenjača. Jedno ga neki iz Dortmunda bate. Sve to, brate, moji, teška priča, vidjet ćemo nešto. Rare players, moji, idi, lepota. 12 live, veliki pozdrav za sve vas koji me gledate. Đoković, veliki pozdrav za Đokovića, da li je muško ili žensko. Prvi put si na kanalu, predstavi se slobodno, brate moji, sestro moja, kogod da si.
Veliko srce za Đokoviće. Prešao sam do same league max 5, dobro, to nije problem. Ćao drugari, ćao, vidi ih. Zajedno su svi, brate. Kod Srčka, veliki pozdrav za Radovana Simića Cige. 8, neću kažem, Srčko će odmah da rimuje. Fali igrač za futbal, pa fali će više igrača, najverovatnije, brate. Biće to teška priča za futbal. Richer. Završimo ovo i pravimo ozbiljan pack opening, ljudi. Ozbiljnu priču pravimo. Šta je ovo? Ovdje kao nema ovdje gold, nešto. Hvala na pozivu, prijatelji, braću, kumovi. Tako je, Kole. Kole vas rešio. U jebote, ja nemam sad ovdje overall. Hoćeš da pitam Ljubu? Ne moraš, brate, nema veze, imamo ljude, naćemo nešto. Nisu sve nizbrdo, moralo je. Jel moguće, brate? Ko nije ispoštovao, brate moji? Ko nije ispoštovao? Cavek. I treba, brate, tako i mi kaži, Kole. Realno. Alo, brat moj, veliki pozdrav za Johnny. Za Johnny! Za Jenny! Brat moj, zaboravni, brate moji. Zaboravljam, mnogo ljudi ulazi, izlazi. Ljubite, brat. Jevi ga, izvini. Stavim ovako, se ne vidi da pijem iz Leviatan šolje. Jonifer, Jonifer, velika Jonifer. Pa evo ti ga šerif, brate moji. Eto ti ga u četu. Čet puca, bravo ljudi. Svaka čast. To ti, mom čalu, jesti, tom čaletu, Johnu, legendi. Pozdravi mi Johna, obavezno. Če da rešim ovo, brate, da vas ne smaram. Players from one club, minimum troje. Ova, važi, bato. Dakle mi. Ćao. Mibić, šta ima, Mibić? Nemoj sad da izlaziš, tu je Jennifer, naš brat. Jenika. Da li ja imam iz Milana nekog? Moram vidim, ljudi, ovo da završim što pre. Haos. Top. Da rešimo ovo, bre. Ajmo Liones da nađemo neki. Evo ga, striker. 1, 2. Još jedan. Imam li ga? Teška priča. Imam li ove? Montpellier, ovo 2. Još jedan iz Montpellier. Treba mi još jedan iz Montpellier. Evo ga, top. Doli. Sećaš li se Doli Bell? Teče sad kad je najslađe. Tako je, vrate. Dobila zvezda. Sve top. Sve se izdešavalo top. Jeli mi, gde sad ideš, brate? Viš da Jenny jedva čekala da uđeš. Ajmo ovo da rešimo, brate. Valjda ću imati ovako hemiju. Izvinite, malo sam dosadan, ali uskoro ide pek veliki opening. Srčko, veliki Šominska je tu. Šominska, medak, majke mi. Gde si, Šomi? Šta ima, brat moj? Veliki pozdrav za tebe, brat moj. Imam hemiju, treba mi random igrač. Neću imati overall, jebate. Daj nekog Nemca ovde. Da nije iz... Evo ga, Weigl, može. Šta ima, braću? Idem u crnog pevca, hoćeš i ti? Ajde, šta si zabao, ljubim te. Gundogan. Ne treba mi Gundogan, treba mi ovdje. Ti. I nemam rating, gle. Pa kao. Ti smaraš bato. Mora da te mrdam. Da daviš. Show me legend. Top. Sad nemam ni jedno ni drugo. Joj, pa kao, mnogo davim, brate. Mnogo sam dosadan. Šo mi, mačku. Šta ima, šo mi? Kako si zadovoljan zvezdom, brate moj? Aj, štindl, ovaj, štindl. I sad imam sve, top. Idemo, završimo ovo. Top. Chelsea Spurs. Još dva ova da rešim i imat ćemo jedno 15 pekova da otvorimo. Biće ovo top. Da okačim samo u grupu, pošto nema Majda da rejda. FIFA.
Evo ga, Balkan Community. Nisam gledao, brate, radio sam, pa sam išao drugaru da dam ovu, dobio je podlogu, brate, od mene, drugaru. Videli se jednom sad, brate. I to je to. Smaram Rajku da mora da časti dobila. Na koju foru, brate, Nationalities Minimum 5, ajmo ovako da vidimo. Ajmo ovako da vidimo šta imamo ovde. Caballero, ne smem ovog da dam, izvini. Ne smem ovog da dam, daću ovog brata. Ake, nek ide sad Ake, šta ima veze. Berardi. Ko je ovaj Berardi? Ovaj ne igra nigde, ovaj Berardi. Dallas, vidio, neću imati opet ništa, brate. Aaaa, rešio si stari, si joj dao, a? Strava. Strava, brate. Svaka čast, veliki pozdrav. Za Radmilu. Evo, brzo ćemo ovaj završiti, imamo posle da kupimo dva igrača za onaj drugi. Al pada gledanost, mnogo sam dosadan. Nema veze, ući će posle. Sada može streamuje sa top. Pitaj ga ili hoće da završimo stream, neki Chelsea or Spurs, ja nemam, joj bož. ADT, mili. I još jedan mi treba. Dosun. Pa ja nemam ovde ništa. Nemam ni overall. A imao sam Chelsea ovog igrača. Aj sad ćemo da vidimo nešto. Club. Chelsea or Spurs. Vidi, svi plavi. Neću plavog da dam. Štekara sam. Pitao sam te za futbol. Da li hoćeš? Ne. Rekao ti. Nema veze. Naćemo mi nekog. Opušteno. Brapice. Hvala. Hvala, mili. Mora ipak da damo nekog. From Chelsea, bro. Nek to bude Caballero. I dobijamo sve, odnosno samo nam fali još malo. Jel imamo Gošicu? Nemamo, brate. Stefi je prehlađen. Drži ga to, ne može. Ne znam šta ćemo da radimo, stvarno. Biće malo, mali problem će biti, ali naći ćemo valjda nešto. Dam ovog Matipa da ne smaram. Ma ne, ma kakvi, brate. Nema sile, da vam se... Ne, naći ćemo, brate. Izvini, naći ćemo golmana lagano. Šest live, ovo najmanje do sad, ja mislim, ali nema veze. Lagano. Ovo da završim i ko bog. Mibić legenda. Mibić legenda. Ovde mi treba jedan igrač iz Eibara, Alavesa ili Granade. Odnosno dva. Evo, brzo ćemo to i uskoro idemo, možda dobijemo i Ronalda. Biće to fina priča. Striker, ajmo ovako. Eibar, koncept, dva komada. Uključimo to. Ajde, mili, uđi. I ti uđi. Ja mislim da ćemo imati sve sad. Rare players, fali mi jedan rare. Paklenjača. Pa pravo da ti kažem, Šomi, kad bi to bilo ovde u Varvarinu, to bi bilo nešto. Znaš ono, Šomi, ako nisi izašao. Penaldo prelazi u... Pa pazi da ti kažem, nije nemoguće. Koliko je ovaj 2400, ajmo nešto jeftinije da ga nađemo. A, ima ga i za manje, top. Ovaj mi treba ko leba. Šta ima kod vas ljudi, jeste gledali Zvezdu? $1500 najjeftiniji, ajmo da ga uzmemo. Eibar i tebe Bato da uzmemo i ko bog. Za 1500, ima Bata koliko hoćeš, jeftin je kao car. Evo ga Bata, purchase, Pa kao, vidi ovi se posvađali, izašli brate sa live-a, Kole i ovi. Došao sam, svaka čast brate. I ja isto, bukvalno pre 20 minuta. 25.
Bukvalno, brate. I aj jedi brzo, ovom daj podlogu, haos. Slabo, slabo, slabo. Imamo mi ovdje još jedan pack. Current TTV upgrade, to ćemo po... Werner is blue, two rare gold players pack. Aj to ćemo posle da uradimo. Idemo pack and play, radimo isto ko prošle nedelje. I... A gdje je ono? Malo pre. Current Werner is blue plus, to ćemo posle. Mora da ima još. Jo, vidi ikone izašle. Base icon, to ne. Current Tottenham 1-0, bravo, super. Igraju kao carevi. Igraju. Jo, pa kao, vrati. Šta je ovo nestalo? Bilo je nas... Ja, pa kao, nema veze. Ljudi, nećemo čekati više ljude. Da uzimam nagrade iz FUT Championsa i Division Rivalsa. Evo su, Gold 2, 18-11 od 29 utakmica. Nisam odigrao 30-u. Nije mi značilo. Pa jest, jest, jest. Ali igraju obojica, brate. Pitam ja tebe, druže. Ovde su dva pika. Ovde je Ronaldo. Ovde se nalazi Ronaldo. Ali sačekat ćemo sekundu. Da ubacimo sve pekove. Ovde ćemo uzeti untradeable pekove. I... Dobijamo, što znači... ljubi brat. Osam pekova ovde samo. Lepota. Biće ovde bruka pekova. Nemoj da mi puku net, molim te. Nije, dobro je. Drugi rank, super sve. Veliki pozdrav Štimac, kakav si mi, brate moj, si gledao zvezdu. Kako si zadovoljan, dekije? Aha, ne igraju, da ne uđu uopšte. Super, pametno jeste. Znači, imamo store, gle kao... Aha, ne da mi... Okej. Ništa, ljudi. Mogu da vam pokažem isto Team of the Week, ajde. Sekundu, dve još. Evo ga, tu smo. Best of Team of the Week, možemo i to da dobijemo. A ne daš mi sad, jao, smaracu. Nema veze, ajmo. Je bilo nešto dobro? Evo sad krećemo, bukvalno završio sam marquee matchups u live-u, zato je mala gledanost, morio sam ljude, bilo je malo previše. Svaka čast, da, i to su igrali bez Kataija, brate moji, haos. Svaka čast, ajmo Cristiano Ronaldo ovdje da se nalazi. Ljubim te, molim te. Tri Cristiano Ronaldo. Možda i četiri čak. Pa kao. Dobro, može i ovdje da bude, ajde. Može i Mane, može brate. Ne može, on je prošli Team of the Week. Ovo je, Mane brate, samo u Best of Team of the Week. Ovo je pakleno loše. Nema veze. Igramo opet onaj pack and play, što znači ubacit ću obojicu, Fernando i Perotti. Idemo odmah u tim da ih ubacim i da tako napravimo novi squad za pack and play. Friendlies, play online, coach play online. Svaka im čast, brate, zvezdi, majke mi, oduševio sam se. Života mi. Sad ćemo da vidimo pekovi, joj, ovo je squad selector, idemo novi squad. Ajmo noviju da napravimo, crane set new. PP ćemo stavimo. Šta kao, moram tri slova, PP. Pa ćemo da vidimo. Ne laži bre, šta smaraš, pack i play, brate, ajde, pip. Pack and play. Evo da me smaraš, ljudi čekaju, brate. Stavimo ovdje Perotija. Evo ga, iako nema neke ocene, a drugi je bio Fernando. Pa ćemo da vidimo šta ide dalje. U pekovima. Možda bude i bolje nešto. Šesnaest pekova, ljubi brat. Ajmo. Krećemo sa prvim. Da vidimo šta će bude. Može ima ne. Ja mislim da sad može. Idemo prvi pek. Čutaću sve vreme kad izlazi ovo. Neću pričati ni dalje borni walkout. Da vidimo može li nešto. Da li vredi ovog stavljati uopšte u pack and play, brat? Da li vredi uopšte stavljati ovo? Stavit ću ovo golmana, brate, čisto da odmah obezbedim golmana. Padat. Kako se čitaš ti uopšte, brate moj? Nemam pojma, stvarno. Padat. Koji si ti, brate?
Koji si ti golman? Ko je ovaj golman, ljudi? Da zna neko za ovog golmana? Ne mogu ni da ga nađem, brate. Ne postoji. Jaj, bolje da ga kucam nego da ga tražim ovdje. Evo ga, vidi ga, najgori od sviju. Užas. Ajmo dalje. 15 pekova. Valjda ćemo vidjeti neki walkout, brate. Ja se nadam, iskreno. Može i po faci da se vidi šta sam dobio, brate. Pa kao. Uzmemo jedno, brate, gle ovo sad. 50 vrića. E, može ovaj ajbar nešto. Uzet ću Walker Petersa za pack and play. Vidi, 50 vrića, otvorimo. Pre nego što otvorimo pack sljedeći i poješćemo dok traje onaj pack. Estadio Mestalla. Ko beše Walker Peters? Dobro, ovo su najlošiji pekovi, ruku na srce, ono. Malo je za očekivati da će biti nešto u njemu, ali... Never you know, brate moj. Znaš ono kao, pogrešnu igricu streamuješ. Slažem se, brate moj. Šta da uzmem da streamujem? Šta da uzmem, brate moj, da streamujem? Kanter. Nemam drugo ništa na kompu, brate. Na Sonyu. A za to imam kameru i jebi ga. Evo je. Dajem ovih 50 evra. Na sljedeći pack. Ja mislim da je obrisao TikTok on. Evo ga bar šedo ovako ništa. Užasno je ovo. Ništa, uzet ću Leminu, brate. Za zadnjeg veznog, jebi ga. To je što je. Džone, veliki pozdrav za Vasilija Mijailovića. Si dobro, si odmorio, brate, kako je? Ništa, evo, zezanje, malo otvaramo pekove. Malo, što se kaže. Uživamo, brate. Radili danas, neko je bio, neko nije bio na treningu. I to je to, brate. Ti, si dobro. Si odmorio. Imam i 5 centi, sad ću i to da otvorim. U stvari to čekam za neki drugi pack. Neki bolji. Legenda moja, kakav si mi ti? Evo ga, još jedan ovaj najgori, pa idemo dalje. Odmaraš ako, brate, i treba. I treba, šta je ovo, ide nešto, ne ide. Idi malo dublje tamo, zađi, brato. Unai Simon. Čutaću. Šta ja dobijam, brate moji? Daj Mesija. Pa i ja bi želeo, brate, isto Mesija. Ako dođe Mesi, vi ga sini, legenda. Ništa, uzet ću, brate, uzet ću Funes Morija za štopera, ajde. Za pack and play. Ma, brate, daj Bože da dođe Di Maria, a ne Mesija, aj. Kako je krenulo? Nadamo se da će biti bolje, brate. Bar da zaokružimo na 500.000 gore. Iskreno. Ovde, šta sam rekao? Funes Mori. Funes Mori. Sve on piše Fuenes ili Fu... Evo ga. Šta je? Ivan Gabriel. Nije valjda Tony još lošiji. Što ima valjda braća. Ne, još gori. Nema veze. Daj malo FIFA, evo da završimo pack opening, brate, to je čar. Da se uspavam. E, igramo u spavanku, a? Jumbo Premium Gold Pack. Ne znam šta da očekujem u njemu, iskreno. Naravno, ništa. Au, brate, hoćeš li dati nekad nešto? Dani Olmo, top. Katastrofa. Uzet ću Olma, jebi ga. Nemam boljeg. Stokes šans, top. Šta smo rekli ovdje, Dani Olmo.
Ne, sad idu ozbiljni pekovi, aj, nadamo se da će biti nešto bolje. Daj da vidimo šta će biti od ovog tima, da li može se napravi nešto ili će da smara ovako. Daj malo nešto, ljubim te, vrate. Dani Olmo. Evo ga, brat. Na jedan kemistriju. Užas. Ajmo, braću. Ajmo nešto da dobijemo sad u ovim pekovima. Očekujem nešto pozitivnije. Nema više vode. Daj mi, brate, nešto u životu, brate. Ništa. Znaš ne želi da da, brate. Pavard. Veliki pozdrav, legendo najveća, veliki pozdrav za tebe, brate moji. Si dobro, kakav si mi? Evo ga Romero, možemo njega na golmansku poziciju da stavimo. Ajmo, Romero ću da stavim pozadi, da brani. Kad ne može u Manchesteru, ne daju mu da brani, brate. Bukvalno mu ne daju. Izbacit ćemo ovog brata. Izbacit ćemo ovog Holanđanina. Ideš na klupu, bato. Kupio Pogbu, bravo, svaka čast. Odlično. Evo ga Romero. Pikovi, Fernando i Perotti, evo ih gore sad u pek i playu su. Ovo je sad već šesti, čini mi se, sad ću šesti da otvorim, da. Najbolji rezervni golman jeste i oni ga sklone, brate moji, pakao. Nikad to neću razumeti, ko Carlo Codicini nekad. Nemoj se šlihtaš mom bratu, ne gleda live, brate moji. Ne gleda live. Nije u live-u, znači. Ajmo da vidimo. Hoće li biti nešto? Ne, bata, ne želi da da. Op, ajmo duboko, bar nešto. Centralni midfielder. Ništa. Ništa. Kok, Saul. Zlo, brate. Što gotivi Kudićinija? Gotivio ga, evo ga Periša. Može on na desno gde ide. Vi ga Jose Mourinho, veliki. Gotivio ga je, brate. A mogu i Fernandinha da uzmem. Vozit ću Perišu, nek igra Periša, Hrvat naš brat. Ugotivio ga je baš davno, davno. Ugotivio on Chelsea baš. I sviđao mu se, brate, on. Nemam pojma kako i zbog čega, to nek ti on nekad jednom objasni. Stvarno ne znam. Bi svidio mu se ono kao golman tad. Jebi ga ono, klinac. Branio dobro u Chelsea, tad krenuo dobro, ide igra i šta ti ja znam. Sad je on valjda bio je bar nešto u Chelsea, nije trener golmana jer je Čeh, ali nešto je brate bio u klubu. Perišić. Ovo je sramota, majke mi. Gledaj ti šta sam ja dobio, brate. Ovde, ovo ne vredi 10.000 sve ukupno što sam otvorio. Baš loše. Što su mi stali komentari, to gledam sad. Lupite like ljudi obavezno, ko nije. Idemo na mega pack. Brate, neće da me pogleda ni jednom, majke mi ova. Ajde duboko, ali ovo nemoj se. Ikardija imam, brate, dva komada ja mislim. Ajde, nema veze, nije to toliko loše. Bolje u odnosu na prošlo. Pa da, Felipe, a... Evo ga Alan, opa, lepo, koliko ide Aki? 20k, ne. 7.000, mrš. Njega svakako neću u tim. Wesley, ovaj nema pace, on je kuru, neću. Stavit ću i Cardia u tim. Evo ga Hunter, nije loše. Nije toliko loše, ajde. I kad ideš gore, jer već jednog imam u timu, duplikat mi je. Kuku, katastrofa, kole. Šta da ti kažem, brate moji? Jesi u kanteru? Šta ima? Gde su, brate, Aca i ovi? Pakao, paklena ekipa. Gledaj ti s kim ću ja da igram. A, jevi ga. Evo ga, Ikardiša. Nema ves, idemo u neki drugi pek. Možda bude bolje nešto. Osam još pekova, ja se nadam da će biti bolje. Ajde ove da sačuvamo za kraj. Ovi su mi delovi mi najbolji. Ajmo ovog. Ovde mora bude nešto. Ovde mora biti što ne. Zlo. Opet španac. Left winger. Njih osmorica su na Discordu. Pa kaži im da uđu, pošalji im.
Iker Munjain. Sram ih bilo. Kaži im da uđu malo da napunimo live, brate. Malo, čisto da se jave. Ajde. Uzet ću li ovog Marija Ruija, brate. Treba mi levi bek. Treba mi levi bjek. Sram ih bilo. Jevi ga, brate. Neka ih. Možda igraju, šta ima veze. Nećemo da ih smaramo. Gledat će posle, sutra nekada. Mario Rui. Šta ovde možda bude? Ovde dobro, ništa. Katastrofa. Sedam još pekova, to me i plaši, brate, nema ništa. Prime Electrum Player Spec. Ajde. Odvratno. Vi šta mi da, brate? Ajde, možda ispod ovog bude nešto. Obično tako se dešava. Baš se dešava onako. Harvey Barnes. Brate, koga i da stavim uopšte ovde? Malong. Ništa, stavit ću bilo koga na klupu, nek bude Harvey Barnes. Ovo je užas, brate, baš loše. Baš loše. Joj, smrt, majke mi. Kleti moj tim. Davide, šta misliš o Harvey Barnesu? Kakav ti je igrač, brate? Harvey Barnes, bro. How are you? How good is he? Ma idi, veliki Mihajlo Krtolina, veliki moj brat. Gde si Krto, legenda moja dobra? Pozdrav za tebe, brate moj, kakav si mi, si dobar. Mixed player spec, pa ovde nema ništa. Je. Kao 15 spekova, ono ništa, brate. 16. Ma ej, bre, druže, bre, koji su ovo pekovi, bre, šta je, vidi ovo, Valerija, odmah mi dao. Nit mi dao, brate, da nadam neki, da se nadam nekom bordu, nešto. Ma ej, uzet ću ovog za stopera, da se odmah obezbedim za prvih 11. O, nil, brate, gde ovog da nađem? Kakav si mi krto, šta ima? Mip te zvao, 100%, kaže, uđi, smorio se ovaj, ne dobija ništa u pekovima, brate. Daj pomozi mu tamo da dobije nešto. Da dobije nešto zanimljivo. Zlo. Bronza rare. O'Neal. Evo ga brat, tu je. Vidi ga kakav tim brate, savršen. Znači neko da me naduje brate. Idemo u store, pet komada, još ova tri prva su top. Odličan brate moj, svaka čast, super, drago mi je da to čujem. Opa, ovo je već Prime Mix Player spec, ajde. Kakav si mi ti, dobro, evo radio, pa došao malo da se zezam ovde. Da otvorimo neki pek uživo, ali mrka kapa ovih pola sata što snimamo. Koji i ovaj isto. Opa, ovo je nešto. Šta je nešto, retarde? Šta je nešto, brate, ovo nije ništa. Griliš, Malen, ovog ću prvih 11. Šta je ovo? Samo da imam. Koliko ti ideš? Na Quickselu, nula. Ništa, Malen ide u prvih 11. Užas. Razočaravajuće ovo, brate. Majke mi. Malen će... Pa ću... Mora dati nešto dobro za kraj, brate. Veliki pozdrav Stefi Milićeviću, moj dobri. Brate, valja će ja da nešto. Ja se nadam... Ja se iskreno nadam, vidiš da 15 pekova otvaram, ništa. Ni board smo jedan dobili, čini mi se. Ovo je užasno. Vidjet ćemo, ajde. Biće možda bolje. Ajmo da vidimo još ova 4 peka. U ovoj posljednji deluje mi da možda bude nešto. Ovaj posljednji mislio sam ono po redu. Da ne psujem, brate. Šone je tu. Kaznit će me. Kondog bija, brate. Šta ja s njim da radim? Sem na klupu da ga stavim.
A jao, brate, pakleno, pakleno, bruma. Ti si duplika, taj čak i sekunda te zamenim. Ništa, stavit ćemo brumu na klupu. Stavljamo brumu na klupu. Stvari, ubacit ću Perotija na klupu, a Bruma nek ostane u timu. Malo je brži, pa možda nešto i uradimo s njim. Englez. Šta bre Englez? Brumo. Brumo Fernandes. Jao, brate, šta je Englez? Nisam te razumeo, brate moji. Brate moji dobri i pomalo pošteni. Ajmo, ova tri peka su najbolja tri peka. Ostavili smo ih za kraj. 30 rare. Sad ćemo da vidimo šta će biti. Ko izmisli ove pekove, brate? Ko izmisli ove pekove, majke? Ovo je neverovatno, brate. Da ja od 15 pekova jedan board vidim. Soyuncu, Abraham, Oxlade. Nek ide, brate, kogod u tim, ovo je, brate, znaš da ono, smor, brate, majke mi, Brazil, gle, pakleno loše, brate, pakleno loše, uzet ću Oxlade-a, brate, za vesu, za vesu, ovo je, brate, tuga, tuga najtužnija, majke mi moje, gore ne može od ovoga. Umesto Lemine. Eto ti ga Englez. Što ti kažeš? Ox. Evo ga. Veliki Ox. Možda i reši. Pakao. Ajmo u ova dva peka. Ljudi, nešto se nadamo. Mada sa ovom energijom. Šta su mi dali? Brate, umrtvili su me totalno. Majke mi moje. Ovo je toliko loše da ono, ne može gore. Jebote život. Pa sad si mi dao ovog, brate, šta mi daješ opet? Nije sad koke. Jao, isti su mi oni, brate. Saul, koke, koke, Saul. Rke, koke. Toni Martial! Ma dođi! Untradeable, ali nema veze. Ne mogu da ga prodam, ali je 60.000. Eto, brate, nešto, barem. Uff, dobro je, imam ga za tim. Brate, teo sam da ga kupim svakako. Imamo još jedan ovdje gold pack. Strava, jebote, konačno. Hvala Bogu, brate. Martial. Not bad, not bad. Cimikas, ti mi sad ne treba. Stavljamo Martiala, naravno, u tim. Tako je, bre. Hvala Bogu, brate, nešto. On je bio 60.000... Juče sam ga prodao da bi imao para više, ono, u kasi. Strava je. Brate, ali me ovo obradovalo sada. Haos, majke mi. Koga da izbacim? Icardi na klupu, bato. Mora da me zadovoljiš da budeš ozbiljniji i da bolje budeš na treninzima. A mi ćemo stavimo one and only. One and only, Tony Marshall. Strava, strava, top. Hvala Bogu. Imamo sad dva peka, ali s ovog neću da radim pack and play, jedino ako bude neka ikona u ovom, ali ne verujem da će biti u gold packu, on inače košta 5.000. Sumnjam da će biti nešto, ali Martial me obradovao kao niko, brate. Diogo Dalo iz Manchestera, ovaj. Nije loš, ofanzivac. Marksman, tema, to mi ne treba ništa. Ajmo, ovo nećemo ni da radimo. Idemo, rare mega pack, posljednji. Da li će biti ovdje nešto? Tako sam i mislio. Katastrofa packovi, jebote. Uradiš 200 packova. Ma idi, brate. Rabiot ću da stavim. Shadow, ako ništa, eto. Enfield smo dobili. To mi i ne treba. Vidi ovo. Što je najgore, oni su svi untradeable.
Harvey Barnes, kakav je? Aha. I ti tek sad odgovaraš, pa šta gledaš, ti kasniš, druže. Ti kasniš, brate moj. Englesko, Engles, svaki isti. Dobro, Marcijalo, od ovih pekova svih 60k smo zaradili, nije loše, ajde. Užasno je, realno. Ovde Rabiola da stavimo, da vidimo da ima još neki pek da uradimo. U live-u dok smo... To je prvih 11. Igraćemo Max Chemistry pa da vidimo šta i kako. Šta smo ovde rekli, Rabiot, toga sam... Njega sam se setio da imam. Rabiot. Evo ga, brat Rabiot. Užasan tim, ali nema vesi, ajde. Da vidim da nema još neki pack. Squad building. Šta ima tu, brate moj? Bergkamp i to Werner iz Blue. Ajde da vidimo da li imamo ovde neke igrače da napravimo za Wernera. Germany players 1. Players from same league max 3. Bronze exactly. Nije exactly, dobro je. Kemija 75, dobro. Kemija kao nešto, kemija. E, idem s najgorima ima da napravimo ovde. Poruke stižu na brzinom pisma. Presporo, a? A jebi ga. Nemam ovde ni jednog Nemca. Ajmo ovako. To. Idemo ti tu. Ti tu. Užas. Ti ideš tu, bato moj. Priča. Nemam ja ovde ništa. Portugalac. Da li imamo ovde Portugalca da stavimo? Portugalac, imam ga. Veliki krtolina. Brate, mnogo kasni chat, šta je ovo? Baš kasni nešto. Ne znam šta se dešava. Ali nema veze. Ajmo, u stvari ne mogu ovo da dam, ovi mi treba za posle. 75 hemija. Rare players. Players from same league, max 3, dobro. Rare players mi treba još, jasno. 2-0, tako je, Mibić moj. Volim da kad me obraduješ tako lepo, brate moj, legenda si. Legenda si. Ovde mi treba jedan rare. Sojunču tipa, aj sad čekamo da vidimo da nema neko dole. Učitaj, ljubim te danas. Ajde, ovaj, ti bato pe... Pići. Tu, gold players pack, znači 17. pack od kad streamujem. 40... O, dobili smo, aha, dva packa, lepo, ali od... Ništa, nikakva, ali nema veze. Bukvalno nikakva. Ajmo prvo ovaj kao lošiji. Sad će bude ovde nešto bolje, gle. Ništa, naravno. Šta se da... Teo Hernandez, not bad. I ovo je tradable. A ja, on je pao, brate, pa kao. Eto, Teo Hernandez, a loš ipak. Nema pravila, baš. U stvari, ovo nije Teo, brate. Kako beše, Davide? Šta je ovo, brate, ovo je neki board. Bar mi hit, Javi Martinez, not bad. Super, super. Korektno, ba tu. Fino je dao, i ovaj junior. Idemo da odigramo jedan max chemistry. Da vidimo šta možemo mi tu da uradimo nešto. Sa onim timom što smo dobili. Max chemistry, evo ga. Top. You must assign. Dobro, dobili smo čini mi se Mourinho ili koga god. Stavit ćemo tu. Evo ga. Evo ga Arteta, trebao sam zbog Davida Artetu da stavim. Tražimo protivnika pa da odigramo jednu laganu particu.
Ček, upao CR. Marcial, brate, untradeable. Nije loš. Nije loše, brate, s obzirom sam ga sinoć prodao za 60.000. Hoće li naći ovde nekoga? Brate, 17 pekova sam otvorio, ništa. Evo ti igrači najbolji. Onda nisi u minusu. Nisam sigurno, brate moj, ako ništa, bar s njim ću i da igram sigurno, jer ću prodati Dembele, stavit ću Rashforda gore. I, brate, igraću s njima dvojicom u napadu, ili će jedan da ide na central attacking midfieldera. Gle prste. Search for any rule. Ajmo. For any rule, ba to daj, nađi nešto. Koliko je Rashford? Ne znam, nisam pratio uopšte. Čekat ću sutra uveče, brate, iskreno, da ga kupim. Pa ćemo da vidimo koliko je. Valjda će da padne, brate. Ne znam stvarno koliko je. Ajde, brato, nađi ovde. Da odigramo jednu particu, čekaju ljudi. Tako je. Ping 126, pristojno. Svaka čast za ping, brate. Aha, i on igra Max Chemistry, gle. Gle, brat, šta ima. Bako Juniors. Šta da tražim, brate, sa bronzanim igračem u odbrani? Ajmo, nema veze, laganica. Odigramo malo, da vidimo šta smo naučili. Strava. Užasan pas. Ajde, mili, dodaj tu loptu, bato. Ovo je bilo blizu, mili. Vidi ti koliko je Rashford ako si pri kompu. Evo ga, prečka, jo, volim džinevi. Hvala, kole, brate, vratit ću ti četvorku, ovo je bilo... Razumeo sam sve, brate, volim Johnny-a više od petice Sonija. Iako se rimuje, brate, znam da očekuješ da ti vratim četvorku. Viš da nisam našao peticu. Jebi ga, brate. Ajde, gledaj što sam naučio fintu, brate. Nemoj, bra, mora da ti vratim, kako? Pocni. Otišao sam mnogo u stranu, nema veze. Ajmo dalje. Kad kasne, vidi ovo, brato, imaš lampicu live, brate, možda nisi kliknuo, možda ti je... Evo ga, 1-0. Tako, mili moji. Ne treba mi ni sad, ni ti ikad. Dobro, dobri moji, dobro. Imaš lampicu, kad klikneš na, brate, na ovo što gledaš, izađe ti, brate, live now, tako nešto, u tom fazonu. Ček da vidim baš kod mene. Da, live, evo i kod mene, nisam u live-u. Ide u 2-0. I skino s linije, brate. Ladno je lik skino s linije, drlog, klasičan. Igra lik s Messijem. Evo ga, 2-0. Ajmo. Ti tu treba da klikneš, evo ja ću sad, ima live, samo piše. Ti klikneš tu i ko bog. Vidi, ladno će rage quit lik da radi. Neće valjda, neće. Ajde, brate, hoće da igramo ili da šta menjaš, brate moj, šta menja, ljubite, brate. Kole ima najbolje finte. Misliš da ima onu njegovu, brate, povuču nas. Drlog si provalio malo, pa moram, brate, to mi je, brate, to mi je idol. Pa kao, će li lik, izašao je bata, jo, ja sam njega rage quitovao, brate. Ajmo još da igramo, šta ima veze. Rageujem ga sa, brate, sir bronzanim pozadi.
Pa kao, kakve kola ima finte, Miloše Milošević, ako možeš, kaži nam. I kažite mi da li da radim jedan rođendanski live u ponedeljak. Šta mislite o tome? Izlazim s 10 minuta finta. Jeste, ima on tu fintu, majke mi. Čuj Badija, brate. Čuj Badija, legendu. Pa ti posle Vule pitaj da li možeš da dođeš da otvaramo pekove ovde zajedno. E, ajde, ajde posle ove. Ajde posle ove igramo kolo, pa ko hoćeš. Ako ti Burazer daje. Ako može, brate, ako Burazer daje. Da vidimo šta se dešava. Gle, pali mi, brate, ovi slatkiši. Pa kao. Gde si to bio, kole, a? Šta si radio? Neće mi naći nikad protivnika, brate. Pa kao. Teško, treba mi da hasam. Nema veze, a igrat ćemo ovih dana. Opušteno. Taman da vidimo šta ćemo za 500.000, imam tim, brate. Mora napravimo nekog Pogbu, nekog Rashforda. Sutra da krenem weekend ligu, lepo, ko čovek. Zamisli Pogba i De Jong, brate. U vezi. To je ozbiljna priča. Ja mislim da je to skroz okej. Okay. Jedino na kem će mi trebati ako Rashforda stavim na krilo, brate. To ćemo da vidimo još. To ćemo da vidimo. Klasik meč. Da li će sada mi budu hemija u timu ili neće? Noće. Odličan tim ima i on. Mada imao i onaj prošli, pa je prošao lepo. Rage quit, dva gola odmah i čao. 97 hemija. Kako 97 kad je maks hemija, brate? Na koju foru? Ne, ko ne razume, alaj. Užas. Nemoj da izlaziš, daj da odigramo jedan meč. Ljubite, brate, šta praviš, pauzu? Ajde, izaći ćemo, evo ti, ajde. Gle, igra lik, joj, kakav rako čoveka, brate. Pa kao, brate. Bravo, šmekeru, sad ću te rešim. A Grota Freda da vadim, sad sam se setio da ja, meni Fred igra, brate. Fredčina. Uf. Fina priča. Ne znam šta da radim za tim, vidjet ću još lagano. Slab, slab, ovo je najlošiji, ja mislim, live za sad. Za sad, i do sad, u stvari. Najmanji gledanost, ali nema veze, lagano. Gledat će, brate, ljudi, sutra, prek sutra, ovih dana. I, tako je, Toni, moj brat. Ne, kako je promašio Toni? U 16-tercu, njegova, brate, njegova poslastica. Pa kao. Vidi ga Oks, ne može stigne, debeli nikog. Nema veze. Bravo Oksić, odnosno ovo je Fernando. Bravo, mili. Tanka priča, tanka priča. A daj, odbrani, pomerim golmana, vrate. Pa kao, mi što mi izašlo da pričam s njim. Jebi ga. Nije loš ovaj bata. Vidio! Tako je, daj aut. Faul, ba to vibrira mi džojstik sve vreme i on ništa. Ja, oj sudija, brate, legenda si majke mi. Šta se hasa, Vule? Ako si tu. Dobar ovaj bronzani. Za vikend ligu odličan. Dobra lopta, brate, ali ništa.
Nemoj da mi daje go, ovaj smarač neki, tako je. Do linije, bato se igra. Ako nisi znao. Ne, njemu, brate, Marcial sam stoji. Sam stoji da rešimo ovo, brato. Davide, si se snašao za live, brate, ili gledaš i dalje još što kasni? Legend. Ili ovo igramo protiv dvojice, bre, jeli? Ok, se povredio i na prijateljskoj pa se povredi. Jebate. Stvarno realna ova FIFA, brate. Prerealna. Aha. I ostala je ladno njemu u kontri, brate. Ega, Kosta i bronzani ovaj. Bravo. Bravo. Iznesi je, bato, Rashforde. Napravi kontru za mene, hvala. Loše, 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 loše. Ma, bato, pročito sam te lagano, nego što ja nemam... Nemam nigde igrače, nigde nisu, brate. Pakao, brate, šta rade, gde su? Ne, on u stvari igra s dvojica igraju, pa je lakše se brane. Ajmo, mili, ajmo napravimo jedan napad. Da li može ovo Marcial da iznese na leđima? Ne, može dupe moje da iznese. Šta radiš, Nikola, i ti? Ovo je pakleno loše. Bravo, dobar, dobar momak ovo, hoće me bocati. Druže. Tako je. Tanka priča. Koji live. Pogled ti ovo dodavanje, jo, brate, si lud. Šta njemu sada kažem, brate? Šta ja njemu sada kažem? Sad sam se setio da nije teo da mi vrati loptu, mora da ga dobijem, brate majke. Moram ovog lika da dobijem, da ove likove da dobijem. Ali ne može, idu sve na ovog mog konja, brate. Na ovog bronzanog. Bronzani ne može da doda, evo ga. Može čak. Uđi, gledaj, gde si, brate? Dobit ću šećer od ove igrice, majke mi. Jao! Pa zlo je ovo, majke mi. Dobar. Opet idu sve na ovog. Kako ne stavih nekog trloga drugog? Brahu, prvi pomerio sam golmana. Svaka čast. Ništa. Imao sam onu jednu prečku, čini mi se, i to je to. Šta ja ovde mogu da promenim, da mi igra neko brži pozadi? Nek igra Ne, Fernando nek igra tu, a ja ću ovako, ajde. Užas. You lost your connection, a traje live, ovo mi se već dešavalo, brate. Kako je ovo nerealna igrica, totalno, brate. Totalno me izbacio, gle ovo. Legenda, igrica je legenda, majke mi. Legenda. Izbaci me, kaže, izgubio si neta, ja streamujem i ne puca stream. Svaka čast, re Black Friday.
prije u stvari, preblack. Delofeu, flashback, ali Udine, ne znači mi ništa. Viga Rashford, jo, kad bi ga dobio. Pa kao, you did not finish, pa dobro, hvala, svaka čast, vi ste krivi, brate. Ćemo da gasimo polako stream, nije nešto zanimljiv, preterano bio. Champions League, možemo da gasimo, da uradit ću možda ja posle nešto i to je to. Da. Ništa ljudi, to bi bilo to. Aj neki objektiv jel ima? Aj vidjet ćemo posle, uradit ću ja možda ovaj Full Champions Premium Upgrade. Vidjet ću posle. Da uradim. Ljudi, hvala što ste bili. Lajkujte ovaj stream, obavezno se subscribeujte. Stigli smo do 160, čini mi se, subscribera. Ček da vidim. Ne, 159, nema veze. Biće to bolje. Ostavite like, to sam već rekao. Šerujte, zezajte se. Uživajte, hvala što ste bili još jednom. I pozdravljam vas, braćo moja. Pozdrav. Stalno te neko nešto voze.